Ukoliko ste mladi, obrazovani, elokventni, znatiželjni i prijatnog izgleda, pronađite svoje mesto na medijskom nebu Srbije. Pošaljite kratku biografiju sa fotografijom na naš mail. Postanite novo lice Happy Televizije. Moj veliki prijatelj i gost ovog jutra, Dejan Anđus. Andreja, došao ovdje. Došao je trenutak da ja kažem ljudima, prelite kokice, ugasite svi mobilne telefone, pretvorite se u uši. Jeste, došao je taj trenutak koji, verovali ili ne, čekamo od 6 časova. A to je upravo da se govori o sportu, jer ipak znamo da je Aleksandar Stanisavljević pre svega veliki poznavalac i ljubitelj futbala. Ja sam ovdje negde u sredini. I crno-bele boje. I crno-bele boje. Ja to ne krijem. Znaš šta? Mnogi se pretvaraju, ja to ne krijem. Ali Dejan Anđus uvek dolazi da najavi razne događaje, bitne događaje u sportu. Ja se pitam, nakon dešavanja u Fudbalskoj Superligi Srbije, mnogih dešavanja koje su mene lično, Dejane, uzrujale, rastužile, da li si ti došao ovde kod nas da me raspoložiš nakon loših rezultata i da mi kažeš da stiže nova uprava, ili da mi kažeš u fudbalski klub, ili da mi kažeš da će Milorad Vučilić biti kao Josip Broz Tito. Ja te to pitam. Možemo li da povežemo Vučilića sa Titom? Prvo, iznenadila si me, dolaziš mi iza leđa, tako da nisam ustao. Znači, ja sam alergičan. Ti znaš šta, koja je moja spiritualna životinja. Ja sam alergičan na te dolaske, meni s leđa, imam iskustva u životu, ne veselo. Ali ja ti nikad ne bi zabila nož u leđa. Šalim se. Druga stvar, moram da se prestrojim, da se jer sa teme politike, kad se vratim na temu sporta, znači moram da se rastitlujem u ovo popodnevno izdanje, dakle sa teme Kvinte i sa teme Kosova, kad god se vratim na temu hobija sporta, treba mi malo Stiže li nova uprava? Treba mi malo koncentracije. Koliko ja znam, ne stiže vam nova uprava. Ali evo, juče je predsjednik izjavio da je spreman da pomogne Partizanu. Ne, to su dve različita pojma. Pa nisu. Pa jesu. Nisu. Zato što su spremne financije i spremni. On je rekao da smatra... Dozvoli mi da završim rečenicu. On je rekao da smatra i da treba tu da dođu ljudi malo... Dobro da ne kažemo, da ne povređujemo nikoga, malo sveži. Da osveže. Moram da kažem, uz veliko, kako se zove, poštovanje novinarkama i novinarima na informisanosti, ipak treba još, to ne važi za vas dve, ali u principu u ovom gradu treba još mnogo mleka da se popije da bi se došlo na nivo obaveštenosti koji ja posjedujem u životu. Pa zato smo te izvali. Pa znači, onda da dovršim rečenicu. Dakle, po meni neće doći do promjene uprave Partizana, odnosno Milorad Vučilić, kako bi ti rekla, i dalje će da sedi na čelu Partizana. I misliš da je to moralno okej? Pa sad, šta je moralno, šta nije moralno? Pa kako da mislim da je moralno okej? Ko treba da preuzme odgovornost? I šta je kako se zove... taj sindrom Broz i tako dalje, o tome možemo pričamo. A meni je Vučilić baš onako sindrom Broz, iskreno. Da ti kažem pravo, koliko ja znam, on je tu koliko, 5-6 godina, nije to baš tako. A dobro, ali ko treba da preuzme odgovornost za loše rezultate? Pa vidi, upravo... Evo, videli smo Stevanović, ne igra fudbal. Ne brani više moj tvoj poznanik, odnosno golman Popović, nije više prvi golman Partizana, sada je tu Stevanović. On je najavio onako pompezno pred utakmicu da ćemo mi da budemo vice šampioni. Ja sam odmah rekla, ne valja mu ta rabota. Ali za temu golman Popović je nadležan neko iz Partizana. Ja nisam u Partizanu. Dobro, ali ti imaš informacije, pa mene interesuje. I nadležan je njegov menadžer, moj prijatelj Zoran Stojedinić. Ali upravo odlučuje zapravo na neki način u konsultaciji sa trenerom ko će da bude u startu. Ne znam, morate da zovete Duljaja u goste. Prvo, pred svega, morate da se malo raspitate o istoriji Igora Duljaja. Dakle, ne samo kao fudbalera, nego još čime se bavio u životu. Igor Dulja je fudbaler za široke mase, zadnji veznik koji
I se skine u šorci, mnogo trči. Ali misliš da Igor Duljaj odlučuje? Igor Duljaj ima i drugo zanimanje u životu. Nije bio samo futbaler. Dobro, ali da li Igor Duljaj odlučuje o startnih 11 ili tu odlučuje neko drugo? Pa kažem, Igor Duljaj je dosta kompleksna ličnost. Nije reč samo o futbaleru kroz ono što su široke mase videle. Igor Duljaj je malo kompleksnija ličnost i obični ljudi, za njih je to nedokučivo i ne znaju mnogo o Igoru Duljaju. Prema tome, znači, možda je na nekom specijalnom zadatku? Koliko znam, Igor Duljaj se pita tamo što je samo za tim, da li na specijalnom zadatku. Meni ne deluje puno da se pita, ali to nije za ekrane. A što se tiče, dakle, što se tiče uprave Partizana, po meni uprava Partizana ostaje. A što se tiče novca, ovo što je rekao predsjednik Republike, to nije, kako se zove, uvod u smenu te uprave. To je poruka vezana za to koliko se duguje državi. A to ne znači da ta uprava se nije borila sa svim tim problemima i da je rešavala koliko je umela i mogla. A možda ima i boljih uprava, možda ima i loših uprava. Uglavnom, oni su dobili podršku na skupštini. Da, mnogi se pitaju. Kako podrška na skupštini? To je malo, sad ću kažem, poštovani gledalci, Dejan Anđus je crveno-bele boje, pa onda nama odgovara ovo upravo. Ali evo, na primjer, kako je to? A dobro, da, vama odgovara. Bude skupština i kaže Milorad Vučelić, ja stvarno ne želim više da vodim klub, evo, stvarno ne želim, a skupština kaže, nemoj, molim te, toliko divno vodiš klub, da treba da ostaneš. Ali, evo, grobari su odrešili kesu i postoji spas za klub iz Kumske. Čovjek koji najrealnije piše... Čekaj, prvo, vi da završite ovo prvenstvo. Najrealnije piše... Na peto mesto. Čekajte, molim vas, nemoj da me zbunjuješ. Znači, Saša Milovanović iz Srpskog telegrafa, mnogo volim kako njegov list predstavlja Partizan. Navijači su skupili 500.000 evra za porez. Akciju je pokrenulo više od 2000 navijača, Mijajlović ostaje, rekao je to, molim te Dejane, Partizan ima sad ostaje na čelu Jugoslovenskog sportskog društva, da li Kumska treba da ima... Koji prosi novac od navijača? A zašto to misli da biznismeni ne bi dali novac? Ne, kažem, koji prosi novac od navijača. Nije, to su navijači. Dobro, navijači i OFK Beograd su isto dosta novca uložili u stadion. Pa da, udruženja su građana. Sad ti hoćeš da kažeš da je Mijajlović prosjak? Hoću da kažem da prosi novac od navijača za Partizana. Hoćeš da kažeš da je čovjek prosjak? Nisam ja rekao da je on prosjak, ali prosi novac. Pa ne mislite da su se navijači, možda evo ja kao laik sportski, sami negde organizovali, da im je to nešto što im iznutra? Možda si u pravu. Možda je u pravu, Andreja, pošto su udruženja građana. Moram da prekinem Dejana koji je toliko... Evo, poštovani gledalci, pogledajte sliku Beogradske arene. Pogledajte ovu sliku, ovo je slika stadiona Rajko Mitić. I treba na Rajku Mitić, ovako treba da bude slika svaka čast Crvene zvezde. Ali vratimo se na sliku arene, pošto pričam, evo je. Slikarene, molim te, Dejane, kako možeš da kažeš da Partizan nema podršku? Ko je rekao da nema podršku? A ti kažeš kao da su, šta, navijači, prosjeci, da je Mijajlović prosjeci? Ne, ono što zanima sve jeste Euroliga, u stvari. Ajmo iz početka ovako. Nisu ti bile tačne prognoze za Euroligu. Ajmo iz početka. Dakle, ovde se prosi novac od navijača. Ne, oni to dobrovoljno daju. To je tvoje mišljenje, moje mišljenje. Iz ljubavi. Samo ljubav. Dalje, niko nije rekao da nema Partizan podršku. To su dva različita pojma. I treći različiti pojam je u sljedećem. Crvena zvezda svoje košarkaške utakmice igra u tradicionalnoj košarkaškoj hali Pionir, koja prima oko 7000 ljudi, gde je na svakoj utakmici preko 7000, preko kapaciteta. Čak i utakmice koje su bile nevažne, kad je Crvena zvezda već otpala iz... Dobro, šta hoćeš sa time da kažeš? Hoću da kažem da je arena ta koja prima 20.000, a da je hala Pionir ta koja prima 7.000. Tako da su to dva različita pojma punoće te dve hale. Prema tome i ova druga hala je puna, prepuna i nikada niko u istoriji hale Pionir nije imao preko 7.500 navijača na svakoj utakmici. Ja u košarku pratim u hali Pionir od 80. godina. Ne postoji. Dakle, uvek je bilo oko 5-6.000 navijača, pa kad se desi 7.000, to je fenomen. Da bude na svakoj utakmici preko 7.000, preko kapaciteta, to hala Pionir ne pamti od njenog osnivanja, a osnovana je 70. neke godine za Evropsko prvenstvo u Beogradu. To je što se tiče 27.000 navijača. Dakle, radi se o kapacitetu.
kao što Partizan na fudbalskoj utakmici ne može da skupi više od 20.000 ljudi u odnosu na Marakanu. Ne može, dok je Milorad Vučević na čelu Partizana. Ne to, nego stadion, Partizana prima... Nego stadion Partizana ne prima dovoljan broj navijača. Prima ispod 30.000, prima 25.000. Dok su dvojica glavnih aktera, jedan mlađi, jedan stariji. Ali koleginice, pričate drugu stvar. Dakle, brkate kapacitete... Ajde da ne brkamo Dejane Lončiće, da ti nama kažeš ovako kao veliki futbolski znalac... Koje je rešenje za Humsku? Koje je rešenje za fudbalski klub? U odnosu na 200 pogađanja u životu. Čekajte, sad pričamo o Evroligi, o ulasku Partizana u top 8. Pričamo na košarku i to, ali da samo rezimiramo sa Humskom. Koje je po tebi rešenje? Nisam mnogo ni promašio. Zaista ne znam, ne ulazim u to koje. A na primjer, evo, zaista ne znaš ti se obaveš. Potencijalno rešenje. Vi ste me pitali da li ostaje ova uprava. Po meni ova uprava Partizana ostaje. Znači, ova uprava je po tebi rešenje. Još malo para da dobije, pošto nisu dobili dovoljno para, može malo više od Zvezde, ali dobro. Ova uprava ostaje, a vaš posao je da se sada do kraja prvenstva borite za četvrto mesto da se uopšte nađete u Evropi. Se plasirate makar u kvalifikacije lige konferencija. Ovako kako stvari stoje, ako se ne pobedi Čukarički, sad u ovom prvom kolu, Partizan otpada iz igre, završit će na petom mestu, završit će iza Vojvodine. Kamoli na četvrtom mestu i neće igrati Evropu. Vojvodina više zaslužuje da bude možda sad u ovom trenutku, evo ja neću da budem pristrasna zbog Partizana, ali možda čak i to... Vojvodina ide na varijantu finala kupa da iznenadi Crvenu zvezdu u finalu kupa, pa kroz to da se plasira u Evropu. Od ovu, u toj finalnoj utakmici sve je otvoreno, dakle, to je veliki klub, to je tradicionalni derbi Zvezda Vojvodina. Kako je Vojvodina savladala jednu Sampdoriju u sred Torina 2015. godine, ja sam imala priliku to da gledam, pa to je želja. Koleginice, ja sam gledao Vojvodinu kad je bila prvak stare Jugoslavije. Dobro da ti kažem, Dene, nisam ja toliko baš matora da sam gledala Vojvodinu tada, ja sam Vojvodinu gledala. Ali evo da pređemo na košarku, imamo tamo još toliko vremena, ja moram da kažem, iako ne pratim sport, više sam upućena u košarku i negde prognoze koje ste dali, evo svi živi pitaju da obrazložite kako je to moguće da Partizan neće da uđe u top 8, da ste to izjavili kad ono, evo ga. Pa prvo ja sam izjavio da Partizan u košarci neće osvojiti trofej dok je Željko Bradović trener i od 4 trofeja on je izgubio sva 4. Dakle, to što sam pogodio to pada u drugi plan. Dakle, to da Željko Bradović nije osvojio ni jedan trofej već 2 sezone. To što sam prognozirao da će izgubiti finale kupa u Nišu gde je bio favorit i na toj utakmici vodio tokom utakmice 18 razlike, to je također palo u vodu jer sam ja rekao pre utakmice da će Crvena zvezda osvojiti kup Srbiju u Nišu. To je sve proglašeno nevažnim i sva ta moja predviđanja i pogađanja. A onda sam rekao da po meni neće ni Crvena zvezda ni Partizan igrati u 8. Pogodio sam, nažalost, za Crvenu zvezdu i promašio sam, na sreću, za Partizan. Partizan se ne bi plasirao u 8 da Crvena zvezda nije dobila 2 ključne utakmice za Partizan, Efesa. Inače, nema kvalitet Partizan. I još nešto, na kraju sam prenebrego završnica tog takmičenja gde se utakmice prepuštaju. Tako da je Real Madrid pustio Partizana, tako da je Monako pustio Partizana i ja sam prenebrego da u tim završnicama se utakmice poklanjaju. Ja moram još jedno pitanje da pitam. Nemoj, Dejane, molim te, okrećeš priču da svoj vodi. Zapali pregovori kluba iz Kajiste i srpskog šampiona, našeg srpskog šampiona Zvezde. Moram da kažem, stvarno sam ponosna na Zvezdu. Makabi za Bahara traži od Zvezde 1.000.000 evra. Da li vam, zašto menjate, zašto vam Milojević ne odgovara sada, zašto dovodite strance i tvoje mišljenje je, o tome sam dugo razmišljala i stalno razmišljam, zašto mi našim stručnjacima, našim trenerima, našim fudbalerima, profesionalcima ne damo plate kao strancima da ostavimo naše momke da igraju u Srbiji? Možda bi nam i Liga bila bolja. Pa nemamo vremena, sad objašnjamo, to je trend svuda i u svetu. Dobro je trend, ali zašto mi ne podignemo malo plate? Onda dozvolite za vašim rečenicu, vi kada dovodite igrače u Inter iz Milana, uvek je stranac plaćeniji nego domaći igrač. Kada dovodite stranca u Liverpool, zašto je Cody Gakpo skuplji nego svi engleski igrači zajedno koji igraju u Liverpoolu? To je tako, kada dovodite stranca, stranac je taj koji se i dovodi zbog ekstra kvaliteta i to važi za stranog igrača i trenera. Ali onda daš domaći kvalitet i omladina i ovi momci iz omladinskih škola svi padaju u vodu. Ne padaju u vodu, ko je najbolji, ko je ekstra talent, neka se izbori za mesto u prvom timu, ne može da igra svako. Evo Luka Jović u Fiorentini. Šta ćemo s tim? A nešto ne vidim da igra za Fiorentinu, ako još pričamo o njemu, ali vidim da je na klupi već to utakmica. Možda bi bolje prošlo da je ostao u Srbiji.
Teško da bi bolje prošao uz menadžera Ramadanija, zaradio je novac za tri života. Ne novčano, nego bi više igrao. I za gospođa Sofija. Jako vas je zanimljivo slušati, moram da kažem. I ovo je za mene bio jedan lepi čas o sportu i o sportskim... Da, nabacali teme, ovo nije... Pa dobro, nema veze, dinamika. Slušaj, sve si odgovorio na sva pitanja. Sve smo stigli. Na svoj način. Ko razume, shvatit će. Ali svakako, ja sam uživala, verujem i ljudi kraj malih ekrana i ovo je zaista bilo jedna lepa diskusija. Hvala ti, Dene, što si bio naš gost. Hvala vam najljepše.